Postoji razlog zbog kojeg su najveće zvezde 90-ih želele upravo njene stihove. Marina Tucaković nije samo pisala pesme. Umela je da prepozna šta jednom pevaču nedostaje i pronađe mu reči po kojima će ga publika pamtiti. Ipak, iza njenog imena ostala su pitanja o ljudima koji su sa njom stvarali i načinu na koji su hitovi zaista nastajali. A događaji u njenom domu pokazaće da život ne može uvek da se prepravi, kao nedovršen tekst. Početkom 90-ih, 19-godišnja Ceca poželela je da promeni pravac svoje karijere i pronađe pesme sa snažnijom porukom. Došla je do Marininog broja telefona i pozvala je. Predstavila se rečima: Ceca Veličković je kraj telefona. Marina joj je odgovorila: O, mlada damo, tebe čekam već dugi niz godina. Znala sam da ćeš mi se kad tad javiti. Dogovorile su se da se vide iste večeri. Tako je počela jedna od najdužih i najuspešnijih saradnji u Marininoj karijeri. Zajednički rad prvi put je zaokružen na albumu objavljenom 1993. godine. Marina je napisala 7 tekstova, dok je Futa komponovao većinu muzike, producirao i aranžirao album. Na omotu je uz preostala 2 teksta, Žarila sam žar i Zaboravi, stajalo ime Svetlane Veličković. Mnogo godina kasnije Ceca i Dino Merlin potvrdili su da ih je zapravo napisao Dino, ali da zbog ratnih okolnosti tada nije bio potpisan. Treći Merlinov tekst koji je snimila bio je kasniji veliki hit Beograd. To izdanje označilo je prekretnicu u Cecinoj karijeri i početak saradnje koja će tokom narednih godina oblikovati njen novi muzički izraz. Umela je Marina i da pogreši u proceni onoga što će izvođač prihvatiti. Kukavicu su prethodno odbile druge pevačice, a kada je Futa odlučio da je odsvira Ceci, dobacila je da to nije pesma za nju. Ceca ju je prema sopstvenom sećanju prihvatila već na prvo slušanje. Postala je jedna od pesama bez kojih se njena karijera ne može prepričati. Dok su zajedno stvarali pesme koje su menjale tuđe karijere, brak Marine i Fute nije prolazio bez svađa i teških trenutaka. Ana Bekuta kasnije ispričala da su se Marina i Futa 1996. godine posvađali, a zatim pomirili na Zlatiboru. Iz tog pomirenja nastale su Zlatiborske zore. Futa je napisao muziku, a Marina reči koje je Ana pretvorila u jedan od svojih najvećih hitova. Privatna epizoda iz njihovog braka. Tako je postala pesma koju će pevati ljudi koji o njenom pravom povodu nisu znali ništa. Marina je još jednom uradila ono što je najbolje umela. Lični trenutak prevela je u osjećanje dovoljno široko da u njega stanu i tuđe ljubavi. Takve priče su vremenom stvorile sliku Marine kao nepogrešive fabrike hitova. Ona sama nije verovala da recept postoji. Melodija je za nju bila najvažnija polazna tačka. Nazivala ju je njenim visočanstvom. Kad me povuče, onda sam tu car, govorila je, dok se bez tog početnog impulsa pisanje pretvaralo u rutinu i napor. Umela je da napiše tekst za 20 minuta, ali i da se sa jednom pesmom muči mesec dana. Nije svaku pesmu smatrala remek delom. Pisala je mnogo, pa su nužno nastajali i slabiji radovi. U jednom intervjuu rekla je da je u Sokoju prijavljeno nešto više od 4000 njenih tekstova, dok je sama procenjivala da ih je zapravo napisala između 4.500 i 5.000. Pisala je i duhovite, provokativne i namerno jednostavne pesme. Razumela je da tekst mora da prođe kroz glas, melodiju, radio, kafanu i čoveka koji ga pevuši dok radi nešto sasvim drugo. Njena kuća zbog toga nije bila akademija, već radionica. Pevači su dolazili sa melodijama, nedovršenim idejama i ličnim pričama, a u tom prostoru preplitao se i rad više autora. Jedna od najvažnijih Marininih saradnica bila je Ljiljana Jorgovanović. Njihova saradnja počela je 1997. Ljiljanin bivši suprug odrastao je sa Marinom u istoj zgradi i preko njega su do Marine stigla 3 njena teksta. Marina i Goran Bregović tada su radili na Čolinom albumu Kad bi moja bila. Upotrebili su delove koje je Ljiljana napisala i potpisali je na 2 pesme. Marina joj je kratko rekla: sve je dobro, lepo ćemo sarađivati. Ta rečenica pretvorila se u saradnju dugu gotovo 1/4 veka. U početku su često pisale do 4 ujutru. Nekada bi Marina započela tekst, Ljiljana ga nastavila, a zatim bi ga zajedno prepravljale. Drugi put bi Marina pronašla refren, a Ljiljana gradila strofe. Dešavalo se i da u jednom mesecu rade na 4 albuma. Ljiljana je govorila da je među njima vladao prećutni dogovor. Radit će onako kako Marina kaže, a Marina će odlučivati na kojim pesmama će je potpisati.
njeno ime ipak nije ostalo nevidljivo. Kao autorka ili koautorka potpisana je na pesmama Noć mi te duguje Zdravka Čolića, Gore od ljubavi Cece Ražnatović i Slavija, koji su snimili Džej i Mina Kostić, kao i na brojnim drugim tekstovima. Ljiljanina priča pokazuje da iza mnogih hitova nije uvek stajao usamljeni autor koji u jednom dahu ispiše konačnu verziju. Postojali su razgovor, dopisivanje, dopunjavanje i Marinina završna procena šta će izvođač moći da iznese. Njeno ime predstavljalo je autoritet, ali je iza njega ponekad stajao čitav mali krug ljudi koji su zajedno tražili pravu rečenicu. O tome kako je taj sistem izgledao iz ugla nekoga ko tek pokušava da uđe u posao, svedoči anonimna mlađa autorka. Jednog prolećnog popodneva 2013. godine okrenula je Marinin broj. Sećala se svakog detalja. Objašnjavala je ko je i da ima nekoliko tekstova, zbunjivala se i zamuckivala u strahu da će joj poznata autorka prekinuti vezu. Umesto toga, čula je ohrabrenje. Pa to je divno, vidim već po glasu da si neiskvarena. Marina je pristala da pročita ono što je napisala. Sastale su se u jednom vračarskom kafiću. Dok je čitala drugi tekst, Marina je nekoliko puta podizala glavu i pitala: Jesi li ovo ti pisala? Mladoj autorki bilo je jasno da joj se pesma dopala, ali razgovor koji je usledio nije bio samo pohvala. Marina joj je otvoreno objasnila pravila posla. Nepoznatom autoru teško je da dođe do velikog pevača, a izvođači često neće prihvatiti pesmu ako ispod nje ne stoji ime kojem veruju. Ponudila je zato da otkupi tekstove, a da je kasnije postepeno uključuje u posao i pomogne joj da izgradi sopstveno ime. Kada ju je Marina pitala koliko traži, devojka je za najbolji tekst zatražila 1000 evra, a za preostala 3 između 7 i 800. Marina joj je odgovorila da ne vrede baš toliko, ali je prihvatila cenu uz reči: Prvi je put i ja častim za sreću. Dogovorile su se za ukupno 3400 evra. Tokom naredne 3,5 godine povremeno je od nje otkupljivala nove tekstove, najčešće za iznose između 5 i 800 evra. Autorka je naglašavala da Marina te pesme nije samo prosleđivala. Dorađivala ih je, oplemenjivala i prilagođavala izvođaču. Tekstove na kojima su tako radile kasnije su snimili Ana Nikolić, Ceca Ražnatović, Aca Lukas, Dara Bubamara, Seka Aleksić, Severina i drugi poznati pevači. Njeno ime nije objavljeno, što je razumljivo. Javno priznanje da je prodavala tekstove moglo je da zatvori vrata kroz koja je tek pokušavala da prođe. Ali njeno svedočenje ostaje dragocen pogled u radionicu iza Marininih potpisa. Nije svakome govorila ono što je želeo da čuje. Ako je smatrala da pevač ne razume sopstvenu karijeru, umela je to da kaže bez uvijanja. Istovremeno je pomagala mladima koji nisu imali novca i ostajala uz ljude kada više nisu bili na vrhu. Iza kuće pune muzike postojala je porodica čiji život nije bio miran. Marina je otvoreno govorila da je neprestano brinula za muža i sinove. Njena ljubav bila je zaštitnička. Ponekad do granice na kojoj zaštita postaje teret, i za onoga koje daje i za onoga koje prima. Miloš i Milan odrastali su u svetu u kojem su poznati pevači sedeli za njihovim stolom, a pesme nastajale u susednoj sobi. Mlađi, koga su svi poznavali kao Laću, kasnije će i sam postati darovit, britak i nemiran tekstopisac. Marina mu je pomagala oko stihova, ali nije želela da mu uređuje svaki korak. Milošev život krenuo je težim putem. Imao je problema sa narkoticima. Marina o tome dugo nije govorila javno, a kada je progovorila, nije tražila krivca među drugim ljudima. Rekla je da je uvek bila uz njega i da se, nakon višegodišnjih problema, konačno sredio. Ipak, strah koji je započeo još njegovim operacijama u detinjstvu, nikada je nije napustio. Prethodno veče proveli su u dobrom raspoloženju. Miloš je bio veseo, mnogo su se smejali i Marina, uprkos svim ranijim strepnjama, nije imala loš predosjećaj. Sutradan je ustao da popije vodu i zamolio je da ga probudi posle 4, kako bi otišao kod frizera i spremio se za večernji izlazak. Kada je ušla u sobu, zatekla ga je nepomičnog. Imao je 24 godine. Tog 1. decembra 2008. Marina je trebalo da učestvuje u žiriju jedne televizijske emisije. Usred trenutka koji je kasnije opisala kao spoj ludila i trezvenosti, uzela je telefon i javila produkciji da neće doći. Napisala je kratko da joj je sin upravo umro, samo da je ljudi ne bi čekali. Taj detalj nije važan zato što pokazuje nekakvu nadljudsku profesionalnost.
Važan je zato što otkriva kako čovek u trenutku potpunog sloma pokušava da uradi makar jednu običnu i razumljivu stvar. Marina nije želela da vidi rezultate obdukcije, jer odgovor nije mogao da promeni ishod. Mnogo više mučilo ju je pitanje gde je pogrešila i da li je sinove iz straha da im nešto ne nedostaje štitila i davala im više nego što je bilo dobro za njih. Posle Miloševe smrti nekoliko meseci nije radila. Za nekoga ko je gotovo čitav život pretvarao misli u stihove, tišina nije bila samo prekid posla. Bila je pitanje da li uopšte može da nastavi život koji je do tada poznavala. Muzika ju je postepeno vratila. Prvi tekst, nakon pauze, napisala je za Daru Bubamaru. Nije to bila pesma kojom je javnosti objašnjavala svoju tragediju. Bila je znak da ruka ponovo može da uzme olovku i da se svakodnevica, koliko god promenjena, ipak nastavlja. Marina je to opisala jednostavno. Morala je da radi. Bilo je ili će biti ili neće biti. Kasnije je nastala Mišo moj, koju je otpevala Ana Nikolić. Tu više nije bilo potrebe da se posveta skriva. Pesma je nosila nadimak njenog sina i emociju koju nije mogla da zatvori u privatnost. Ipak, ni tada od tragedije nije pravila javnu predstavu. Pesmu je dala glasu za koji je verovala da može da iznese tugu bez jeftine patetike. Radila je i sa Laćom. Njihov odnos nije bio jednostavan spoj učiteljice i naslednika. Oboje su imali snažne karaktere, dar za reč i potrebu da osporavaju ono što im se učini lažnim. Mogli su da se svađaju oko jednog stiha, a zatim zajedno dovrše pesmu. Kada je Laća posle lečenja od zavisnosti izašao sa klinike, Marina ga nije dočekala govorom ni prekorom. Zagrlela ga je i izljubila. 2 dana kasnije zajedno su završavali pesmu Adio amore. Laća je govorio da je Marina bila glava kuće, organizator i osoba koja brine o svima. Pred putovanje je pravila spiskove, proveravala sitnice i nervirala se zbog njegovog nemara. Na letovanjima je međutim posao ostajao malo dalje. Lepota čistog hedonizma, govorio je. U tim godinama Marina više nije morala nikome da dokazuje koliko je važna. Ipak, radila je gotovo istim sredstvima kao na početku. Melodija, papir, olovka i slušanje. Menjali su se izvođači i načini distribucije muzike, ali njen posao je i dalje počinjao pitanjem. Šta čovek u pesmi zaista pokušava da kaže? Početkom 2018. Marina je obolela od karcinoma. Operisana je i započela lečenje. O bolesti nije govorila kao o junačkoj bici u kojoj čovek mora neprestano da izgleda snažno. Prihvatala je terapije, a život i posao prilagođavala onome što je u tom trenutku mogla. Bolest joj je smanjila snagu, ali nije promenila način na koji je gledala ljude i posao. Kada je mogla, slušala je nove melodije i zapisivala stihove. Nije želela da je saradnici posmatraju samo kao bolesnu ženu, već kao istu Marinu kojoj se dolazi po mišljenje, pesmu ili savet. U tom periodu posebno je pamtila ljude koji su dolazili, zvali i pomagali bez velike predstave. Govorila je da su joj neki izvođači, o kojima su novine često stvarale sasvim drugačiju sliku, pokazali koliko mogu biti pažljivi i odani. Humor nije izgubila. Laća se sećao da su se šalili čak i dok je bila na lečenju. To nije bilo poricanje bolesti, već njihov način da tuga ne zauzme čitav prostor i da razgovor makar na trenutak vrate muzici, garderobi ili nekoj sasvim običnoj porodičnoj sitnici. U septembru 2021. stanje joj se naglo pogoršalo. Njeno telo nije moglo više da izdrži. Preminula je 19. septembra u Beogradu. Imala je 67 godina. Veče pre nego što je stigla vest o njenoj smrti, Masimo Savić održao je koncert na Tašmajdanu. Pred kraj zvaničnog dela programa zapevao je Stranac u noći, pesmu koju mu je Marina napisala još 80-ih. Nekoliko hiljada ljudi pevalo je zajedno refren. Kada je narednog dana saznao da je Marina preminula, Masimo je napisao da je publika upravo tu pesmu pevala najglasnije i da niko nije slutio kakvu će vest doneti novi dan. Oprostio se rečima: zauvek ćeš biti tu, u stihovima i sećanjima. Njena posljednja želja bila je da počiva pored sina Miloša, u porodičnoj grobnici na Novom groblju. Žena čije su pesme pripadale milionima ljudi izabrala je da posljednje mesto deli sa detetom, čiji gubitak nikada nije prestala da nosi. Međutim, porodična tragedija time nije bila završena. 15 meseci posle Marinine smrti, Milan Radulović Laća otputovao je u Izrael.
Posljednji put je viđen 12. decembra 2022. nakon čega je prijavljen njegov nestanak. Nekoliko dana kasnije, porodica je obaveštena da je pronađen mrtav na ulici u Tel Avivu. Imao je 36 godina. U javnosti su se pojavljivale različite tvrdnje o uzroku njegove smrti, ali okolnosti nikada nisu pouzdano razjašnjene. Laće je za života otvoreno govorio o borbi sa zavisnošću, ali bi svako naknadno povezivanje te borbe sa njegovom smrću ostalo samo pretpostavka. Sahranjen je pored Marine i Miloša. Iza Marine Tucaković ostale su hiljade tekstova i stare rasprave o tome da li je bila pesnikinja, hitmaker ili simbol estrade. Nijedna od tih odrednica nije dovoljna, jer ne objašnjava kako su rečenice napisane u jednoj beogradskoj sobi postajale deo života ljudi koji Marinu nikada nisu upoznali. Nije ostala u sećanju zbog broja pesama koje je napisala. Ostala je zato što su ljudi u njima prepoznavali nešto svoje, rečenicu iz raskida, osjećanje koje su skrivali ili ljubav koju nisu umeli da sačuvaju. Njen trag najbolje se vidi tamo gde nema njenog lica. U čoveku koji za kafanskim stolom naruči nedelju. U nekome ko posle mnogo godina čuje ti samo budi dovoljno daleko i seti se osobe o kojoj nikada nije govorio. U publici koja zajedno peva Stranca u noći, iako svaki čovek u istim rečima nosi drugačiju uspomenu. Marina je jednom rekla da nikada nije bila sama, čak ni kada nikoga nije bilo pored nje. U glavi je uvek imala svoje filmove i slike. Kada je bila tužna, dopuštala je sebi da bude tužna. Kada bi bila srećna, živela je taj trenutak bez potrebe da ga objašnjava. Od tih slika pravila je stihove, a njene reči zatim su nastavljale da žive u pesmama i sećanjima ljudi koje nikada nije srela. Njeno ime nije bilo ispisano na prednjoj strani omota, niti je stajala na sredini bine. Reflektori su pripadali drugima. Marina je dobila ono važnije – trajanje.